Martina, zaista je čast i zadovoljstvo razgovarati sa vama jer ste vi legenda tenisa. Da li biste mogli da se stavite u Novakovu kožu sada i da sagledate situaciju iz njegovog ugla? Svakako, kada želite mnogo, onda i gubite mnogo jer je pritisak zaista veliki. Novak je imao 28 uzastopnih četvrtfinala, 30 Grand Slam pobjeda, stigao je Rod Lavera. Osvojio je 4 u nizu još od, mislim, 1936. godine. On ispisuje istoriju i verujem da mu je teško. Da je danas pobedio, on bi bio sasvim okej, ali po meni svakako nije mogao da igra svoj najbolji tenis u dva dana. Verovatno ste gledali duel, ali izgledalo kao da Novak nije bio u poenu od prvog do poslednjeg. Dešava se, on je pokušavao sve što treba da uđe ranije u set. To se nije desilo juče, ali jeste danas u trećem setu i dobio ga je. Imao je break loptu u četvrtom setu, mogao je da ima prednost, ali nije. Servirao je za set, ali jednostavno nije mogao da prođe preko svoje nervoze. I to je teško jer Sinkler ima odličan servis, ne dozvoljava vam da uđete u ritam. Novak je pokušavao da uđe u poen i čak je imao i 17 break lopti i samo je tri puta uspeo da ih osvoji, ali je Kveri odservirao nekoliko asa udaraca na break lopti i igrao je odličan tenis. Vreme je bilo promenjivo, juče su igrali kasno, mnogo puta se meč prekidao i sve je to loše uticalo na Novaka u posljednja dva dana i tako ide. Novak nije bio na svom nivou, ali svaka čast Semu. Not playing on his level, but he proved today that he's really meant to beat every day. Svakako, Novak je najkonstantniji teniser na turu u posljednjih 5 godina. On je broj 1, verovatno će i završiti godinu kao broj 1, on je veliki lider svima. Ali sada može malo da se opusti. Biće mu svakako teško da to uradi jer će misliti o tim velikim poenima koji su mogli da ga odvedu u peti set i verovatno bi dobio taj duel. Biće teško da ovo prebrodi, ali će svakako biti spreman za US Open i završit će godinu kao broj 1, što je neverovatno. Poslednje pitanje, ko će biti šampion ove godine? Gospode, Andy Murray izgleda dobro. Tu je i Roger koji nije pobedio Novaka već nekoliko godina ovde i sada svi misle da mogu da osvoje. Baš kao i kada Serena izgubi pa kažu, da, sada ja mogu da osvojim Wimbledon i tako i kod muškaraca. Novak je osvojio toliko Grand Slamova u poslednjih nekoliko godina. Teren je otvoren, tako da vidjet ćemo. Thank you so much.